Nastavljamo sa radom. Reč ima Aleksandar Mirković. Poštovani predsedniče, poštovane koleginice narodne poslanice i kolege narodni poslanici, moram pre svega istaći da je nekako čudno govoriti nakon završetka ovog prvog dela sednice pre pauze, kada smo od ljudi koji su direktno činili i vršili ne samo verbalno, već i fizičko nasilje nad svima nama, čuli onakav govor koji je valjda trebao nekog da uplaši, zastraši ili da pošalje poruku kako ti ljudi danas se bore protiv nasilja. Vrlo interesantno, neko je od koleginica iz opozicije rekao da je neophodno da se služimo činjenicama i ja to potvrđujem, apsolutno se slažem sa tim, i činjenica koju ću sada ja izneti jeste da je bivši gradonačelnik Novog Sada, koji je govorio pre pauze, vršio direktno fizičko nasilje nad policijom. Naime, u septembru 2018. godine u Vrbasu bivši gradonačelnik Novog Sada je fizički napao policajce, naneo im povrede i zbog toga je osuđen na 6 meseci zatvora ili 2 godine uslovno. Pa se sada mi nalazimo u paradoksalnoj situaciji da taj čovek danas priča nešto protiv nasilja. I samo se postavlja pitanje koliko je to licemerno. O drugim detaljima o kojima je govorio predsednik naše poslaničke grupe Milenko Jovanov, neću više analizirati to niti isticati. Ali složit ćete se sami da je nekako neprirodno da taj čovek koji je napadao policiju, osuđen je za to, i ovde u ovoj sali se više puta zaletao na nas, pričao o nekakvoj borbi protiv nasilja. Složit ćete se, paradoksalno. Danas nastavljamo diskusiju o REM-u, a da o REM-u konkretno ništa nismo ni čuli. Sve se pretvorilo u diskusiju i borbu protiv Aleksandra Vučića i u targetiranje njega kao glavnog krivca za 2 tragedije koje su zadesile našu zemlju. I složit ćete se da to nije dobro i da to nije ispravno. I kako vreme prolazi, sve se više udaljavate od bilo kakvih diskusija i dijaloga koji je neophodan da se vodi u ovom trenutku, već sve pretvarate u nekakav lični i stranački obračun protiv Aleksandra Vučića. Ono što je meni zanimljivo jesu 2 teze koje želim ovde da istaknem, a tiču se reality programa o kome smo toliko slušali u ova 2 dana, pa i prethodne nedelje. Dakle, pričate o realitijima kako su zlo, kako su sve najgore, kako oni proističu, kako reality proizvode nasilje. A mene samo zanima prva stvar, kako ako ne pratite, ako ste toliko protiv tih reality programa, kako bre ljudi znate sva imena i prezimena tih učesnika tamo? Ko je gde šta rekao? Kad je koga napao? Ko se s kim posvađao? Ko je kome pretio? Evo, ja to ne znam. Možemo o realitijima da diskutujemo apsolutno koliko god želite, ali ajte da to bude konstruktivno. Dakle, mene muči, kao i građane Srbije, kako bre ljudi sve to znate? Kako ako ne gledate te realitije? Dakle, vi ste fanovi realitija. Da jeste, potvrdit će vam i moja druga teza. Kažete da realiti proizvode nasilje u našoj zemlji. Pa ako uzmem u obzir koliko nasilje vi sprovodite nad svakim ko ne misli kao vi ili podržava Srpsku naprednu stranku, apsolutno dolazimo do toga da vi gledate realiti 024. Ako nije tako, vi me demantujte. Pokušajte, pa onda ne budite paradoksalni. Ako je za nasilje u društvu odgovoran realiti program, preuzmite onda krivicu i na sebe. Jer, pa tako, dobro, hvala Bogu da smo prvi put dobili priznanje da ste vi odgovorni za nasilje u društvu. Ono što je meni takođe interesantno jeste da poziv predsednika Aleksandra Vučića na mir i dijalog vi zloupotrebljavate i bežite od tog dijaloga, kako u Skupštini, tako i na svakom drugom mestu. Juče ste najavili da će ovaj skup Srbija protiv nasilja, miting vaš, biti pomeren sa petka na subotu. I prilikom te najave izneli ste maršrutu i šta ćete sve raditi, gde ćete se kretati, ali za mene i za građane Srbije niste izneli ništa novo. Jer prsten oko predsedništva ste već jednom pravili. I to sa najgorim mogućim nasiljem. I ljudi koji sede, koji negde je bilo planirano da sede danas ovde, ali nisu tu, i ljudi koji sede među vama, zatrčavali su se na ogradu ispred predsedništva, napadali one policajce, a Boško Obradović je čak i komandovao
vozaču kamiona da prođe kroz tu masu i da prođe kroz tu barijeru. Imate i snimak na kome se čuje, kad je vozač odbio da tu prođe, na snimku se čuje, izbaci ga napolje, razbi prozor, neka sedne neko drugi da vozi. Pa sad ja na vas apelujem kao organizatore ovog političkog skupa da povedete računa da vam se takve stvari ne ponavljaju. Jer bi paradoksalno bilo da opet na protestu protiv nasilja vi sprovodite nekako nasilje. Ono što je meni takođe zabrinjavajuće jeste u najmanju ruku degutantno. Prvi protest je bio i skup, kako ste rekli, komemorativni. Kada su vas pitali na ostalim skupovima zašto se smejete, pevate, zviždite, rekli ste da je to protest. Juče ste najavili da će u subotu opet biti komemorativni skup. Dakle, ovi pre toga nisu bili, a ovi u subotu sad jeste. Ali mi samo objasnite onda ovu morbidnost, da ćete na 5 punktova postaviti knjige utisaka. Knjige utisaka. Vi ste bili na toj konferenciji, nemojte ja da vam ponavljam, stajali ste tamo. Niste čuli, to je onda već drugi problem, ali ponovit ću vam. Dakle, u subotu na 5 punktova ćete postaviti knjige utisaka. Ljudi, koliko je to morbidno, na komemorativnom skupu postavljati knjige utisaka. A sve to hoćete da podvedete pod nekakvu vrstu dijaloga, jer kažete da ćete na taj način pričati sa predsednikom Aleksandrom Vučićem. Smatram da je to jako neodgovorno i neozbiljno. Isto onako kako ovaj dijalog i ovu raspravu doživljavate ovde, tako to želite da sprovodite i na ulici u subotu. Čuo sam takođe i da postavljate prvi put neku binu ovde ispred Skupštine, da će se glumica Svetlana Ceca Bojković obratiti. Moje pitanje vama je, a to potvrđuje tezu da ste izgubili kompas što se tiče ovih skupova, jeste zašto se neko od vas, organizatora, ne obrati na tom skupu? Ne daju vam? Poštovani građani, vi ste sad čuli da im i ne daju. Dakle, molim vas, poštovani građani Srbije, da znate da poslanicima opozicije organizatori ne daju da se obrate. Dakle, to vam je zaključak. A poštovani građani, sad ću vam ja reći zašto im ne daju da se obrate. Zato što, kada biste vi izašli na binu, bilo ko od vas, od ovih potpisnika i organizatora protesta, bili biste izviždani i oterani sa te iste bine. I toga ste svesni. I nemojte, molim vas, da nam pričate sada, nećemo da se obratimo zato što ne želimo da politizujemo taj skup. Pa kud ćete više da ga politizujete kad ste vi organizatori i danima, svaki dan ovde iz Skupštine pričate samo o tom mitingu. Dakle, svesni ste i vi da niste vi tako sjajni i bajni i da ti ljudi koji dolaze tamo ne dolaze zbog vas. I to potvrđuje ova teza da ne sme niko od vas ni da izađe na binu, a kamoli da se obrati. Za sam kraj, možete da dobacujete, ali hvala vam za informacije koje ste izneli i vidim da vam je već šef ili čovek koji sedi iza vas podelio packe, pa ste sada mirniji. Ono što želim na samom kraju da kažem, jeste da je poziv na dijalog i razgovor uvek sa naše strane upućen vama, ali vidim da ga vi izbegavate. I sada vas pitam ovo što vas pitaju i građani na društvenim mrežama koji se okupljaju tu i koji će doći u subotu. Šta je vaš cilj, sem da dođete na vlast bez izbora? Odgovorite to. Ako je to nacionalna frekvencija za ove televizije za koje se borite, onda to kažite. Nemojte varati i ovaj narod koji dolazi. Jer vi, sem gole želje da se dočepate vlasti bez izbora, nemate ništa drugo da ponudite i ni za što se drugo ne borite. Za sam kraj, kad smo već kod toga, Srbija je zemlja u kojoj sigurno niko neće nasiljem doći na vlast. U Srbiji niko, sem građana Srbije, neće odlučivati ko će biti vlast i ko će voditi našu zemlju. U Srbiji niko sa strane neće odlučivati ni ko će biti predsednik, ni ko će biti premijerka ili ministar, kao što je bilo u neko vaše vreme. U Srbiji će se jedino pitati građani Srbije. Zato, poštovane kolege iz opozicije, poziv za izbore vam je odavno upućen. Evo, kažite kad želite da idemo na te izbore, jer je Srpska napredna stranka uvek spremna da izmeri poverenje građana kako u našu politiku, kako u Srpsku naprednu stranku, tako u Aleksandra Vučića. I rezultate koje smo postigli, vizija koju ima predsednik Aleksandar Vučić, neće ni jedna od vaših 1000 laži uspeti da umanji. Zato, poštovani građani,
Kad god budu oni tražili izbore, mi smo za njih spremni, jer Srbija neće i ne sme da stane. Hvala vam i živela Srbija. Dobar, dobar. Borislav Novaković nije tu. Isključite ga samo. Sledeći prijavljeni, Dušan Radosavljević. Uvaženi gospodine predsedniče, dame i gospodo, poštovani građani Srbije, obzirom da se prvi put obraćam u toku ovog zasedanja, dozvolite mi na početku da najiskrenije i najdublje izjavim saučešće porodicama stradalih anđela uz molitvu svemilostivom Bogu, da njima uputi utehu, a sadašnjim anđelima rajski mir. Dame i gospodo, privodi se polako ova tačka dnevnog reda o REM-u, odnosno medijima. Mislim da je toliko dovoljno toga rečeno da ne bi da ponavljam, nego da primjerim onu staru helensku mudrost da sve što se ima pametno reći mora se i dosta kratko reći. Naime, svaki demokratski civilizovani sistem počiva na tri stuba. To je nacionalni mediji, opozicija i vlast. Kada tu postoji sinhronizacija, onda postoji kakav takav red i mir u društvu, a ako toga nema, onda nastaje nered. Kada kažemo REM, dosta građana i ne zna šta je to, to je regulatorno telo gde bi trebali da sede ljudi od ugleda, od estetike, od znanja, od kulture i da spreče da u javni prostor uđe kič, primitivizam, neznanje, bahaćenje, bil mezluk i sve ono što nije dostojno čoveka. Nažalost, ta institucija nije radila ništa. Zašto nije radila ta institucija ništa? Zato što ni jedna institucija ovde nije radila ništa i ovde je 80 godina stvaran kult da je uvek opozicija narodni neprijatelj, a da je vlast bič režima. E zato što bi rekao naš narod, nekad krčak ide na vodu dok se nije razbio. I sad je nastao muk, i sad manje je više i bitno šta ću da kažem ja, šta ćete da kažete vi, šta će da kažu ostale kolege, sad će se desiti procesi. Te procese više niko ne zaustavlja. Dotakli ste se realitija, naglasit ću nešto. Ovde se radi o formatu. Svaki format je sačinjen od ljudi. Da li je to realiti ili bilo šta? I nisu bitni formati. Bitno je ko tamo gostuje. Ako si je tamo okupljen, dno, šljam, osuđene ubice, monstrumi, manijaci, starlete i slično, šta ćete dobiti? Nećete vi dobiti, gospodo, realiti. Dobit ćete Sodomu i Gomoru. I napravite test, neka mi bude Bogom oprošteno, što moram da kažem, ali nema ništa praktičnije. Sve te likove zatvorite u crkvu, dobit ćete satansku ćeliju, a ne crkvu. I obrnuto, u stočni vagon, zatvorite časne i poštene ljude, dobit ćete divan razgovor, a ne riku goveda. Ko shvati ovaj put, on je shvatio gde smo mi pošli i na koju smo stranu pošli. Pošli smo tamo gde nigde nismo stigli. No, ima jedan izraz koji kaže ovako, put vode i naroda niko ne može da kreira. On jednostavno ide svojim tokom. Sva ova dešavanja su složila jednu sliku, jer mudri ljudi kažu da kroz istoriju čovečanstva jedna slika mnogo govori od vekova napisanih knjiga. A ta slika je sledeća. Gde nemo ljudi koji su dovođeni, novac im neki dat, sendviči, oboreni glava, poniženi, odlaze sa jednog skupa. A sa druge strane dolazi neka druga Srbija. Niko je nije zvao posebno, ne dajte nama nikakvu snagu. To je to što se izliva. To je taj proces, to je ta lepota koja neće se nikom svetiti. Nikom. Tamo je moje dete, tamo je moja ćerka, tamo smo svi mi. Da kažemo vama, da vam skinemo terac sa vrata, nemojte ljudi, ovo više ne vodi ničemu. Dajmo, formirajmo drugi sistem, u drugom sistemu, da vaskrsnemo sve ono zašto je rođena bre ova Srbija. Ovo ne vodi ničemu.
I vama će, ponavljam, biti dosta lakše. Dosta više kulta ličnosti. Mi smo hrišćanski narod. Ovi ljudi islamske veroispovesti isto. Ne može ovo da vodi više ničemu. Zato i kažem, promena sistema je uslov svega. Dani koji dolaze, budite deo radosti tih dana. Jer ova Srbija koja je izašla na ulice, ona želi samo jedno. Vaskrs snage i slave neke lepše, bogatije, plemenitije Srbije. Ja kao pripadnik Pokrajine Kraljevine Srbije samo znam jednu stvar. Da vama više nemam šta da pričam. Ovim ljudima iz opozicije kažem, moramo shvatiti između nas tolerancija, između nas da budemo svesni. Nama narod gleda u leđa, druge opozicije nema. Ja se nadam jednog dana i Kraljevine Srbije. Živeli mi na mnoga ljeta. Samo kraj. Oduševili ste Srđana Milivojevića. Inače, šta je to o čemu ste sa tako divnim rečima upravo izrazili i čemu služi i čemu vodi, videli ste skoro. Iz Rusije su saopštili da po njihovim ocenama vodi u obojenu revoluciju. I lepo je znati da ste o tome imali tako divne reči. I vi i ovi ostali sa vama. Milan Radin. Zahvaljujem, predsedavajući. Voleo bih da podelim sa kolegama sa druge strane jednu priču iz 2012. 2012. smo mi bili u opoziciji u Novom Sadu, na pokrajinskom nivou i na republičkom nivou. 2012. se u Novom Sadu desila ogromna tragedija. Šest mladih života je izgubljeno u požaru u jednom noćnom klubu. To se sve dešavalo u aprilu 2012. Mesec dana pred izbore. Jedan mesec pred izbore. Nikome iz Srpske napredne stranke nije na pamet palo da politizuje tu tragediju. Ja sam imao priliku da poznajem jednu od tih šest osoba čiji je život tada ugašen. Nikome iz Srpske napredne stranke nije palo na pamet da politizuje tragediju. Sve suprotno od onoga što ste vi sada uradili. A ono se dešavalo mesec dana pred izbore. Većina vas se seća kakvi su to izbori bili i kako je bila uzavrela atmosfera. Niko nije iskorišćavao smrt mladih ljudi zarad političkih poena do vas. Do vas. Što se tiče medija koje ste hvalili ovde danas, koje ste prikazivali kao neki primer objektivnog izveštavanja, kao primer najboljeg novinarstva izveštavanja. 4. maja Aleksandar Fatić u emisiji Newsnight na N1 televiziji izjavljuje, bez ikakvog stida, bez ikakvog srama izjavljuje, da slučajno nikom ne pada na pamet da onog malog monstruma odva od roditelja. Da je po njegovom mišljenju dosta da on promeni školu i da se s njime radi psihoterapija. Dan posle te tragedije on to izjavljuje. Da ga treba pustiti napolje odmah. Da li iko od vas ustao da se zapita kakva je to televizija? Gde je normalno takve stvari emitovati dan posle takve tragedije? Na sestrinskoj njihovi televiziji, na Novoj S, u jednoj od emisija, jedan od vaših lidera, ako ne i sam lider, moralna gromada, intelektualna, Marko Vidojković, za patrijarha Srpske pravoslavne crkve, kaže, i citiram ovde Marka Vidojkovića, ja stvarno mislim da ovo ispod svakog moralnog dna reći za patrijarha da je nakaza bradata i bradati jadnik, a ostatak tog citata ne mogu da ponovim. Ne bih ga ponovio ni u privatno, a pogotovo mislim da ostatak tog citata nije za Dom Narodne skupštine. A pogotovo nije
za bilo kakvu frekvenciju, makar išli preko kabla, makar se emitovali preko Luksemburga. Sramotno je što niko od vas to nije ustao da osudi, a tu sa vaše strane ima pripadnika svih avramovskih religija. Da je tako nešto išlo u bilo ko mediju, za bilo kog verskog poglavara u Srbiji, ne samo patrijarha Srpske pravoslavne crkve, da išlo za poglavara islamske zajednice, jevrejske zajednice, katoličke ili protestantske, ja bih ustao da osudim. Niko od vas nije osudio najgore uvrede Marka Vidojkovića koje su išle na Novo S prema patrijarhu Srpske pravoslavne crkve. A onda sad čujemo i one među vama koji sebe zovu desnom i nacionalnom opozicijom da vas podržavaju. Da podržavaju to. Kako iko može sebe zvati srpskim patriotom, srpskim nacionalistom, a sedeti i šetati se sa istim ljudima koji imaju takvo mišljenje o patrijarhu? Ali kad smo već kod četnji, iskoristili ste donekle strah naroda da biste se ubacili u njihove šetnje, da biste preuzeli sve to. Ali niste se samo vi ubacili. Da li bi mi iko od vas objasnio šta rade hrvatski vijećnici na prosvjedima, kako neki od vas kažu? Zašto se hrvatski većnici dolaze u Beograd? Protiv čega će hrvatski većnik da proteste u Beograd? Razumem ja da ako mislite da neki od njih Beograd i dalje doživljavaju glavnim gradom, nemam ništa protiv ako će glasati ovde. Ali zašto mislite da su potrebni hrvatski većnici na protestima u Beogradu? Je li tu admiral Zelenović? Nije prvi put da dovodi neko. Podsjetio bih vas, on je juče pričao o nasilju na protestima. Hajte da vas podsjetim na to šta je Teodora Gavran s njegove liste pisala. Kaže, ovo je naš drug Gundi, nakon borbe u Siriji, otišao je u Ukrajinu, a između svega toga je proveo 3 mjeseca u Srbiji, u vreme protesta. Da li bi iko od vas odgovorio, zašto su vam potrebni psi rata u Srbiji na protestima? Kažete, Majdan, vi dovodite pse rata iz Sirije, plaćenike, na proteste i još kažete vaši prijatelji koji s vama se piju pivo, trče po Novom Beogradu i slično. Zašto imate potrebu da dovodite strane plaćenike na vaše proteste? I ovde, ovo nije nikakva fraza, čovek je plaćenik, pas rata, čovek koji ide u Siriji i Ukrajini. Neko radi svoj posao negde drugde, nemojte takve ljude dovoditi. I onda ćete reći ko izaziva nasilje na protestima. Koliko vam još treba takvih da se dovedu ovde da biste nešto pokušali da uradite? I na posletku, još jedno pitanje upućeno patriotama, nacionalistima, ljudima koji će sve učiniti za Srbiju, onima koji su se zavetovali da će vratiti Kosovo. Kažite mi kako se šetate sa Radom Trajković na tim protestima? Jel ste znali da je Rada tamo? Jel ste znali da je Rada bila na prvom? Isto ona Rada koja je sedela sa Kušnerom i smeškala se kada su ga pitali za žutu kuću. Pa širila ruke, kaže, ma to je nemoguće, to su izmišljotine srpskih medija. Isto kao sada što vi govorite šta su izmišljotine. Tad je Rada stala pored Kušnera, govorila da nije bilo žute kuće. Isto ona Rada Trajković koja se nijednom nije setila da osudi prebijanje, mučenja i pucnjavu na Srbe na Kosovo i Metohiji. Sada se Rada šeta sa vama. I vi ste svi srpski nacionalisti, vi ste svi srpske patriote, zajedno sa Radom Trajković u istom paketu. Ništa vas ne razlikuje od njih, ništa vas ne razlikuje od Rade, svi ste isti. Zahvaljujem. Reč ima Ana Oreg. Hvala. Dakle, kada pričamo o kreiranju atmosfere generalno u društvu, onda moramo da kažemo da su mediji zapravo vrlo bitni u tome. I zato je ova tačka dnevnog reda od izuzetne važnosti. Ja sad samo hoću da kažem kako smo ovih dana slušali o tome kako opozicija samo kritikuje, ništa ne predlaže. Pa želim da vas pitam kako je moguće da ništa ne predlaže. Čuli smo toliko predloga na kraju krajeva i ono što je opozicija artikulisala kroz ove zahteve jesu predlozi.
dakle, i smene saveta člana REM-a i oduzimanje nacionalne frekvencije onim medijima koji su prepoznati kao glavni generatori mržnje u ovom našem društvu. To su sve predlozi, drage kolege. Ono što je vlast dala kao odgovor na ove tragične događaje koje su nas zadesile početkom maja, dakle, te mere su nešto što mi u veterinarskoj medicini nazivamo kao simptomatska terapija. Znači, ne radite prevenciju, ne lečite uzrok, ne radite čak ni dijagnostiku, već samo uklanjate simptome. Evo da objasnim jednostavnije. Krečite fasadu, a zid vam se raspada. Obmanjujete javnost. I to je ono što radite u svakom segmentu. Evo, premijerka je ovde u ovom domu prošle nedelje govorila o tome koliko ova vlast ulaže u omladinu i kao primjer toga je navela broj stipendija koje je ova vlast podelila kroz Fond za mlade talente. Pa vi na taj način praktično podcenjujete omladinu. Kao da oni ne znaju da je partijska knjižica važnija od toga što su oni stipendisti Fonda za mlade talente. Kao da svi ne znamo da živimo u Srbiji, u zemlji gde nas za sve treba veza. Od upisa deteta u vrtić pa do smeštanja roditelja u starački dom, za sve nam treba veza. Evo, ja sam lično stipendista tog Fonda za mlade talente i znate šta mi ova vlast omogućila? Predsednik Srbije me preko medija proziva, kaže da sam lešinar, da sam hijena. Dragan Vučićević preko nacionalnih frekvencija takođe kaže da sam pijena i drogirana budala. Nebojša Krstić, koji je glavni glasnogovornik ovog vašeg režima, kaže da sam kompletni idiot koji sanja o krvi na ulicama. Pa da vas umirim, drage kolege, niti ja sanjam o krvi na ulicama, niti bilo ko iz ovih redova u ovoj sali, kolege iz opozicije, ne sanjaju o tome. Da, mi hoćemo da smenimo ovu vlast, hoćemo da je smenimo na izborima, ali hoćemo i da se izborimo za ustavno pravo građana, to je pravo na informaciju i na informisanost. Meni je jasno, vi biste dali sve, dali biste Gašića, Vulina, premijerku, celu vladu biste dali, samo slobodne medije ne biste dali, jer ste svesni da to znači kraj vašeg vladanja. I nije to najtragičnije, što vi preko tih nacionalnih frekvencija praktično blatite čitavu opoziciju. Najtragičnije je što vi te medije gajite, vi ih negujete. A to su mediji koji crtaju metu na čelo svakome ko drugačije misli. I onda se čudite kada u realnom životu neko tu metu nacrta i puca u nju. I ne samo što se čudite, nego hvalite se većinom, kažete, i to je tačno, imate vlast 100%, znači na svim nivoima u Srbiji, to već više od 10 godina. I onda kad dođe do takvih tragičnih događaja, vi biste da delite odgovornost sa nama iz redova opozicije, pa neće moći, drage kolege, neće vam to proći. Inače, uzgred rečeno, znamo primjera diktatora u 20. veku koji su se takođe hvalili većinom, koji su takođe gradili autoputeve, organizovali kontramitinge, pa ih je ista ta većina poslala na mesto istorije gde i treba, a to je smetlište istorije. Oterali ste skoro sve slobodno misleći ljude iz ove zemlje, ali da vam kažem još nešto, niste nas sve oterali. Ostalo je tu nas dovoljno koji ćemo se ovom domu boriti za pravo, ustavno pravo građana, pravo na informaciju i nećemo od toga odustati. Hvala. Dva minuta, izvolite. Pa da ne traje, kolega Orliću, poštovani predsedniče, ova sednica toliko dana i da ne vodimo raspravu u ovoj temi i da kolege iz Srpske napredne stranke nisu čitavog dana egzaktne primere navodili o tome šta rade tajkunski mediji, ja bih mogla i da poverujem koleginici Orega. Ovako, ako samo uzmete običan pretraživač i ukucate meta političara u Srbiji, vidjet ćete, uvažena koleginice, da je meta upravo crtana od strane vaših uvaženih i voljenih karikaturista na grudima i na čelu Aleksandra Vučića, njegovog brata i njegovog starijeg sina. To je zaista neverovatno što vi pričate, da smo mi uzročnici problema koje vi generišete. Da li je moguće da posle svega onoga što ste čuli i što čitava javnost sada zna, da ste zloupotrebili na najgori mogući način jednu veliku tragediju, dve tragedije u Srbiji i da je neko od vaših kolega malo pre čak iz klupe kolegi Mirkoviću rekao da ti ljudi koji su izašli iz straha, koji je opravdan i koji je normalan kod svakog roditelja da protestuju,
je shvatio da vi njima ne trebate i ne dozvoljavaju vam da se pojavite kao govornici na njihovim skupovima. Pa gde ćete onda veće poniženje da oni ljudi koje vi ovde zloupotrebljavate vas neće tamo kada se pojavite? Znate, svakome bi bilo neprijatno da tu šeta. Međutim, vi to radite na jedan vrlo perfidan način. Za razliku od tog naroda, svako sa svojom mukom, pre svega roditelji koji brinu za svoju decu i za budućnost, i to je normalno, jer najlakše se manipuliše sa ljudima koji su u strahu, vi imate jasno trasirani put šta treba da radite. Govorio je kolega Todorović o tome. Kako vi, čelnici opozicionih stranaka, da se krećete, gde idete u toj masi i šta da pričate? Pa lično smo to videli svojim očima. Videli smo da je morala da dođe i saobraćajna policija da uzme meru u ovom jednom primerku, da ga sklanje sa gazele. Jer znate, ako dođe neko na međunarodnu trasu i napravi takav incident, znate, to sigurno neće roditelji dece koje su zabrinuti i koji izlaze na ove proteste. Hvala vam. To hoćete samo vi koji to zloupotrebljavate, raskrinkani ste i prema tome nemojte to više da radite. Nebojša Bakarec. Hvala vam, gospodine predsedavajući. Trudit ću se da budem što kraći i bit ću. Gospođa je zapitala, hvala vam na pozdravima, dobijam upravo da obavestim gledaoce, pošto oni ovo neću, dobijam ovacije i podršku iz opozicije, ja sam im zahvalan na tome. Dakle, prethodna gospođa, koja je inače pristojna osoba, sasvim sigurno, pita, kaže šta predlaže opozicija, mi ništa ne predlažemo, oni predlažu svašta. Pa evo, opozicija ima samo političke zahteve, dakle počistiti REM, RTS, Vučića, vladu, a neće izbore. I šta još predlažu? Rušenje škole Ribnikar, protive se razoružanju, deo opozicije, protive se školskim policajcima, deo opozicije, hoće prelaznu vladu da bi prešli narod, ponavljam, neće izbore. Kaže, mediji crtaju mete. Pa upravo su njihovi mediji jedno 5 godina crtali metu predsedniku Vučiću, imaju jedno 10 naslovnica u NIN-u i Danas su, gde su nacrtali bukvalno metu, targetirali snajper naslovnice njihovih medija. Kaže, gospođa, mi smo oterali toliko ljudi, ne znam, milione i tako dalje, čime smo ih oterali? Dvostruko većim platama nego u doba kad ste vi vladali. Ili smo ih oterali time što smo zaposlili 500.000 ljudi koje ste vi otpustili? Ili time što smo ukinuli zadrugu, time smo ih oterali. Ili ih je, i time završavam, ili je taj narod do 2012. oterao vaš lider, Multikom žuti tajkun, bivši ministar, gradonačelnik koji je opljačkao Beograd i 619 miliona evra i oterao ih je svojim porodičnim nasiljem. Ja mislim da je to oteralo ove ljude iz Srbije do 2012. Hvala vam. Jovanoviću, Obradoviću, jeste završili? Možemo da nastavimo dalje. Zbunjeni ste, dobro. Samo to razrešite ako možete u tišini, da ne smetamo ostalima koji su prijavljeni za reč. Ne možete da dobijete reč ako niste prijavljeni. Reč ima Staša Stojanović. Uvaženi predsedavajući, koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, od 84 poslanika opozicije koji su potpisali zahtev za ovu sednicu, juče ih se svega 23 udostojilo da dođe na početak sednice u 10 časova, a danas ih ima nešto više. Podsjetit ću građane i to da niko od šefova opozicionih poslaničkih grupa nije glasao za dnevni red koji ste opet vi tražili. Znači, dnevni red je bio vaš predlog, ne glasate. Sednica je bila vaša inicijativa, ne dolazite. S obzirom da vidim da se bavite klasičnom politizacijom teme koja ne sme da se politizuje, bar zdrav i normalan razum nikad tako nešto ne bi radio,
Želim da građanima objasnim par stvari iz svog ugla, pošto se apsolutno niko iz opozicije nije držao dnevnog reda i tačke o kojoj raspravljamo. Kao članica Odbora za kulturu i informisanje, odgovorno sam prisustvovala svakoj sednici. Dolazila na vreme, aktivno učestvovala od početka do kraja bez izlaženja. Nije mi bilo bitno da li sednica odbora traje sat vremena ili 7 sati. Sedim, slušam i diskutujem po potrebi. To sam i očekivala od njih. Sve ovo govorim jer danima slušam kolege koje niti su prisustvovali bilo kojoj od sednica odbora, niti znaju šta piše u izveštaju REM-a, ali bitno da su popili svu pamet sveta, kako ovde u sali, tako na njihovim medijima. Pojam nasilja nije jasno određen u medijskoj regulativi. Za prepoznavanje nasilja je presudan činilac namera da se drugom licu nanese šteta ili patnja. Pravilnik o zaštiti prava maloletnika u oblasti medijskih usluga razlikuje fikcijsko i nefikcijsko nasilje. Fikcijsko nasilje je prikazano u igranim programima. U pravilniku stoji da se izveštavanje o nasilju u načelu odnosi na nefikcijske sadržaje, te fikcijsko nasilje u ovom slučaju nije predmet analize. Dakle, sve ono što ste govorili prethodnih dana, a i danas, pada u vodu. Uporno ste se bazirali na fikcijsko nasilje koje pravilnikom ukazuje na to da nije predmet analize. Prosto govoreći vašim jezikom da vam objasnim, niko od vas silnih i intelektualnih gromada opozicije nije pročitao, a kamoli analizirao izveštaj REM-a. Što se tiče nasilja u reality programima, neophodno je da imamo u vidu da se nasilni sadržaji često fingiraju. Dakle, nisu zaista nasilni. A regulatoru nije uvek lako da prepozna da li je reč o stvarnom ili glumljenom nasilju. Lično sam strogo protiv bilo kakvog oblika nasilja i uvek javno reagujem, što nije bio slučaj sa mnom pre 2 godine. Daću vam svoj primer. Jedni od organizatora protesti protiv nasilja su lideri Narodne stranke. To ko su oni govore njihova nedela o kojima su moje kolege i danas i prethodnih dana pričale, a ja ću da vam kažem jednu manje poznatu stvar. S obzirom da ne volim da od sebe pravim žrtvu, niti ćete mi ikad videti da se žalim na pritiske, kako fizičke, tako i psihičke od strane opozicije, želim ovako javno da kažem da je Narodna stranka zbog mene pravila i skupljala potpise za Pajser brigadu, koja je u Viber grupe dodavala ljude koji imaju debeo dosije sa raznim krivičnim prijavama oko nasilničkog ponašanja. U tim grupama su se dogovarali kako će da me napadaju, kako će da me tuku i da mi rade razne gadosti. Znači, to su stariji muškarci sa krivičnim prijavama, sa debelim dosijeima i vi se toga ne stidite i ne sramite. Eto, to su vam ljudi koji se bore protiv nasilja na taj način što im je sredstvo upravo nasilje i zastrašivanje. I to nad mladim ženama poput mene, koje neće da trpe teror bahatih kriminalaca koji danas nose skupa odela i skupe kravate. Da se ja vratim na izveštaj REM-a. U izveštaju REM-a takođe stoji da su slučajevi nasilja u reality programima zasebna problematika i ne spadaju u tematiku rešavanja i izveštavanja o nasilju. I pored svega navedenog, čuveni reality na koji ste se toliko okomili danima na Zadrugu se ukida. 8. juna je kraj. A šta je sa vašim realitijom Survivor? Čujemo danas da je to lekovit realiti. Kako je toliko lekovit kada nema rejting? Zadruga je imala rejting i to je jedino što vama smeta. Ne može jedna televizija da ima, a druga da nema ovu vrstu programa. Ako smo već odlučili da se ukine Zadruga, sad je red na vas, dame i gospodo, velike borce protiv nasilja. Moram reći da smo spuštanjem cenzusa na 3% ovde u Visoki dom doveli jednu novu vrstu realitija. Svedoci smo kako su cenjeni profesori gostovali po televizijama da me osude prvi dan skupštine kad sam se slikala, a danas isti ti koji su mene osuđivali jer sam prvi dan kad sam postala poslanica bila srećna, danas isti ti ovde snimaju sebe i prave cirkus.
Smešno mi je bilo neki dan da gledam jednu od koleginica koja je prošle nedelje usred zasedanja ustala, počela da se šeta ovde ispred mene, ispred govornice, sa sve telefonom koji se snima. I tu je nekom profesorica. Za nju pravila ne važe, a bila je jedna od prvih koje su mene tada napadale. Sreća, pa vreme pokaže ko je ko, i to svega za samo 10 meseci, koliko smo već narodni poslanici. Nadovezaću se. Duvate u pištaljke, ometate rad, lupate, udarate o stolove, šutate nogama skupštinski inventar. Svojevremeno ste ovde i pljuvali, dolazite alkoholisani na sednice i često pomislim da uzimate i psihoaktivne supstance. Bog zna šta sve nisam videla, a od vas tako finih ću ovde da doživim. Do pre neki dan ste licemerno tražili ostavke članove REM-a, a kad smo vas javno pitali, a što svoje prijatelje želite da ostavite bez posla, jer su vas neki od kolega raskrinkali da se družite sa pojedinim članovima REM-a, odjednom smo juče čuli novu priču, te se više ne traži ostavka članova REM-a, već samo Olivera Zekić. Takođe, pravite i prstenove oko RTS-a. A ko to radi u RTS-u? Pa vaš kadar. Vaši ljudi su tamo. Prosek zaposlenog na RTS-u je 50 godina, što implicira dalje da je prosto nemoguće da su se 40-godišnjaci zaposlili baš kada je SNS došao na vlast. Vaša jedina politika koju ste sprovodili i koju želite da sprovodite je zastrašivanje naroda i ostavljanje bez posla. Ništa se ni do dan danas niste promenili. Pretite članovima REM-a, a vaši prijatelji, pretite zaposlenima RTS-a, to je vaš kadar. Kad se tako ophodite prema vašim ljudima, kako biste se ophodili prema običnom narodu i čoveku sa ulice? Zato ste tu gde jeste, u manjini. Grizete jedni druge, posvađani ste jedni sa drugima. Koliko god je politika grup sport, ima mnogo nas iz ovih redova koji volimo i poštujemo svoju zemlju sa nepobedivim Aleksandrom Vučićem koji je predsednik svih građana Srbije. Vi građani Republike Srbije, još samo jedna rečenica za kraj, čuvajte se ovakvih kao što su oni. Oni ne mogu ni sobom da vladaju. Hvala vam. Da li želite da iskoristite još 30 sekundi ostalo poslaničkoj grupi? Tatjana Manojlović. Uključite me. Ja sam bio u Srbiji, Srbija je na robiji. Ovo su stihovi velikog valjevskog i srpskog pesnika Petra Pajića. Ali dobra vest je, počelo je da sviće jutro slobode u Srbiji. Oslobodit ćemo Srbiju ove robije pod ovom najgorom od svih vlasti od 1805. godine do danas. Vidimo se u subotu u 6 na platovu ispred Narodne skupštine. Inače, interesantno da posle priče o zaposlenima na RTS-u govorite baš vi. Kako se to pogodilo? Nego, jeste sigurni za dan? Ja vidim da je danas u ovom Šolakovom tabloidu urednik napisao vidimo se u petak. Hoćete vi u subotu ili u petak? Ili imate svako svoj skup? A, šta kažete? Vi ćete u subotu, a ovi Šolakovi će u petak. Ja sam mislio da je to sve isto. A onda možemo dalje. Sanja Lakić, izvolite. Reči su, govorio još Meša Selimović, često otrov i mogu da donesu veliko zlo, zato smatram da treba svi da iskoristimo svaku priliku da ublažimo svoju retoriku, da sadržaje koji su vulgarni i sadržaje koji promovišu najgore među nama stavimo na margine svog interesovanja i da debatu i dijalog sa političkim protivnicima prenesemo u Narodnu skupštinu Republike Srbije, a ne po beogradskim sokacima i ulicama. I takođe smatram da
je potrebno da osudimo, a to gotovo da niko već danima nije učinio, da osudimo napade na nešto što je mnogo veće od bilo koje političke organizacije, bilo kog udruženja građana, mnogo veće od svih nas, a to su napadi na svetinju, napadi na Srpsku pravoslavnu crkvu i našeg patrijarha Porfirija. To već nedeljama traje i nekako ne bih rekla da je to usamljen incident, nego je postala praksa mnogim ljudima, i to ne nekim, da kažem, marginalcima, već onima koji žele da budu predsednici Republike, gradonačelnici i slično. Dakle, već nedeljama i godinama unazad gospođa iz prozapadne opozicije napada Srpskog patrijarha, Srpsku pravoslavnu crkvu, i pre samo nekoliko nedelja je urlikala pred zgradom Srpske patrijaršije da to niko nikada ovde nije pomenuo. Izaziva već godinama unazad nacionalnu, versku i rasnu netrpeljivost i mržnju između svih nas da niko ni jedno slovo nije o tome rekao. Ovako izgleda njen obraz, i rekla bih obraz njene političke stranke. Ismeva ne samo naše sveštenstvo i monaštvo, ne samo srpskog patrijarha Porfirija, nego jednog od najvoljenijih srpskih patrijarha, patrijarha Pavla, ismeva na ovaj način. To je za svaku osudu, ali osude nije bilo ni sa jedne strane, već danima unazad. I nije samo ona usamljen slučaj. Nažalost, novinar sa empatičnih, pravih, objektivnih, pravdoljubivih medija, kako ih vi nazivate, gospodin Marko Vidojković, za srpskog patrijarha kaže da je nakaza, a za Srpsku pravoslavnu crkvu kaže da je zlo. I to nikada niko ni jednog momenta nije osudio u ovom domu. A idemo dalje. Gospodin takođe iz prozapadnih medija, ne medija, nego opozicije, verujem, osoba koja želi da bude gradonačelnik grada Beograda, kaže da bi iz beogradskih osnovnih škola bilo najbolje, i novinarka sa ovih pravih medija se slaže sa tim, najbolje bi bilo, kaže, da izbacimo slike manastira, slike svetaca, slike svega onoga što slavi srpsku slavnu istoriju. Lazoviću, bez dobacivanja drugi put. Potrebno je po njegovom mišljenju da izbacimo recimo sliku Studenice, sliku Manasije ili srpske Gračanice iz školskih hodnika. Ja znam da vam to smeta, ali nažalost se to desilo i niko u ovom domu nijednog trenutka to nije usudio. Zgazio je na srpski i pravoslavni identitet, gazeći naše svetinje i gazeći Srpsku pravoslavnu crkvu. I očigledno vaš lider ne zna da Stefan Nemanja, kada je dizao Studenicu, a dizao je na komadu zemlje koji je bio na raskrsnici svetova, nikomu nije rekao da je to zastarelo, da je to tužan prizor. I istu ovu Gračanicu kad je Milutin dizao, nikomu nije rekao da je Mala Azija pred otomanskom najezdom i da nije vreme građenja velelepnih hrišćanskih svetinja. I kada je to isto činio despot Stefan Lazarević sa Manasijom, nikomu nije rekao, kao što je vaš lider rekao za Srpsku pravoslavnu crkvu, da je to negde zastarelo i da je prošlo to vreme i da dolazi neko novo vreme sa novim vrednostima. I niko patrijarhu Spiridonu nije rekao, kad je pričašćivao srpsku vojsku pred kosovski boj, nikomu nije rekao da je to pogrešno, i ta vojska koja se nalazila i taj narod koji se nalazio pred njim nijednog trenutka nisu želeli da zgaze na srpski identitet, a vi to činite već nedeljama unazad, napadajući srpskog patrijarha. Zato je pred patrijarhom Porfirijem toliko izazova i nadam se da će odoleti svima njima. On danas govori pred jednu novu bitku, bitku za Kosovo, bitku za Metohiju, govori pred jednu bitku koja je potpuno drugačija, na potpuno drugačijem nivou, na potpuno drugačijem terenu, na potpuno drugačijem obliku, i nažalost pred njim je neka vojska i neki narod među kojima su nažalost i narodni predstavnici, nažalost i gradski odbornici koji kažu ti si neki Vučićev patrijarh i ti nisi naš patrijarh, mi imamo zapadne ili istočne vrednosti,
nije ni važno. Kažu, ne trebaju nam te srednjovekovne građevine, ma ne treba nam taj naš identitet. Među svima njima su oni koji bi želeli izbore, ali samo da pobeđuju, i gostovali bi na Pinku kad imaju suvlasnički deo, i gostovali bi na Hepiju, ali da oni uređuju ko će da vodi program. Među njima su, nažalost, i one kolege koje nepristojnost i bezobrazluk jednog Marka i Vidojkovića nazivaju samo nekom dobrom satirom, nekim dobrim humorom ili buntom. Nažalost, među njima su i oni koji gaze srpski identitet pravdajući to da gradimo neke dobrosusedske odnose, a pritom negiraju postojanje srpske zajednice u regionu. Suma sumarum, želim samo da kažem da je na vašu žalost nekako u Srbiji došlo vreme koje odgovara onoj rečenici koju naš kolega Glišić rekao, pa ovo je malo i naša zemlja. Hvala. Bravo. Čuo sam vas, koliko ste vikali. Vi niste vršili zamenu, Gorica Gajić nije menjana, nije. Neću govoriti. Vladimir Obradović. Lazoviću, dovoljno je bilo nepristojnosti, dozvolite da govori Vladimir Obradović. Hvala, predsedavajući. Građani Srbije, dame i gospodo, znate koliko televizija Happy ima naučno-obrazovnog programa? 0,002% ili 1,73 sekunde dnevno. Pazite sad, 1, 2, prošao naučno-obrazovni program Happy-a. I to je prema ovom izveštaju koji ste vi dostavili, a za koji neki od vas tvrde da nismo čitali. Po tom istom izveštaju, TV Pink ima 0,17% naučno-obrazovnog programa ili 2,44 minuta dnevno. S druge strane, ima bezmalo 9 sati realitija ili 216 puta više realitija nego naučno-obrazovnog programa. I to nije bilo kakav reality, to je reality koji je oličenje nasilja i prostakluka. Porediti Velikog brata i Zadrugu je kao porediti Utisak nedelje i Hit tweet, uvod Jelene Obućine i Jovane Jeremić, pitanja Žakline Tatalović i Goce Uzelac ili Ivana Ivanovića i Lava Pajkića. Ove televizije nemaju kreativnost, samo kopiraju, a to što iskopiraju, uvale u mulj neukusa, nepristojnosti i besprizornosti. Ako saberemo zajedno reality informativni program i propagandni program na Pinku, to čini neverovatnih 21 sat dnevno. Što znači, ako upalite Pink, pardon, prebacite na TV Pink, 86% su šanse da ćete naleteti na osuđivanog kriminalca kao što je Kristijan, hapšenu prostitutku kao Macu Diskreciju, nekog Sarapu Vučićevića ili nekog od dežurnih analitičara opšte prakse koji neopterećeni moralom i istinom imaju jedan cilj, da dezinformisanjem građana održe ovaj kartel na vlasti. Pa čemu se vi nadate? Čemu se nadate sa ovim? Ljude koji su ovo omogućili, ne samo da treba razrešiti u skladu sa zakonom, već im treba suditi za veleizdaju ove zemlje.
Oni su duboko porušili temelje ove zemlje. A vi mislite da ćete obrazovanje popraviti tako što ulažete u policiju? Pa šta je sledeće? Panciri za nastavnike, viziri za đake. Se tako unapređuje obrazovanje. Narod koji nema pristup vrhunskom obrazovanju ne može se nadati ni društvenom ni ekonomskom oporavku. A vaš odnos prema obrazovanju govori izbor dve ključne osobe u ovoj zemlji. Na mesto ministra prosvete, odnosno trenutno vršioca dužnosti, stavili ste čoveka koji je poslednji put imao veze s prosvetom kad je valjda primio svoju diplomu na univerzitetu, ako je primio. A druga ključna osoba je predsednik odbora za obrazovanje, gospodin Atlagić, koji se pravi da taj odbor ne postoji, krši poslovnik, sastanke i sednice neće da zakaže i od tog odbora pravi jedno pozorište gde treba predstavnici izvršne vlasti da dođu da izdeklamuju napred naučeni tekst, a od nas poslanika hoće da pravi statiste. Ja razumem partijsku raspodelu i znam da SPS-u treba da pripadne deo plena u vidu ministra prosvete, ali sam siguran da SPS, koji najduže drži mesto ministra prosvete od uvođenja višestranačja, sigurno ima nekoga ko se bolje u prosvetu razume. Čemu se sa ovim nadati? Ali evo i konkretnih predloga. Gospodo, ukinite nacionalne frekvencije, jer one su nacionalno dobro trovačnicama ovog naroda. Omogućite obrazovni, kulturni i duhovni oporavak ovog naroda. Povećajte hitno, odmah, sutra, ulaganje u obrazovanje, u plate nastavnika u osnovnim i srednjim školama, jer samo onaj ko ulaže u obrazovanje može se posledično nadati smanjenju ulaganja u policiju. Život nije poruka sa bilborda i ono što vi govorite. UNICEF je zvanično objavio, dakle ne mi opozicija, ne vi vlast, UNICEF je objavio da imamo u 22. godini 122.000 dece koje žive ispod granice siromaštva. I to sve dolazi od onih čija poruka bila za našu decu. Od Srbije za našu decu dospeli smo da Seka Aleksić mora da vodi dete na maturu jer je višestruko diskriminisano. Sve su institucije zakazale. Hvala joj na tome što je to prepoznalo. Dešavanja koje imamo prilike da gledamo kako je na televiziji ovih dana, nažalost, na Kosovu i Metohiji, daleko su od mira i stabilnosti. A poručivali ste i nudili mir i stabilnost, nudili ste za našu decu, a sada ste ostali samo sa Srbija nade. Znači, od mira i stabilnosti ostala nam nada. A kako ste prošli sa vašim porukama, bojim se da nam zapravo poručujete jedno beznađe. Ili kako je Nikola Kojo rekao, Srbiju bez radosti. Jedete nam vreme, živote. Umesto da gradimo Srbiju bez korupcije i kriminala, mi se ovde borimo sa radikalskim recidivima. Gospodo, prevarili ste se, citiraću, odnosno parafraziraću još jednog glumca koga Atlagić dobro zna. Prevarili ste se, ovo je malo i naša zemlja. Protesti koje smo videli u petak i subotu ulivaju nadu, a ove koje ćemo imati sada u subotu organizuju i dolaze na njih ljudi koji imaju cilj, odlučnost i hrabrost i zajedno ćemo se izboriti za radosnu Srbiju bez nasilja. Hvala. Mislim da je bilo vrlo važno što smo čuli ovaj govor. Jer do sada pre vas niko nije na tako plastičan način objasnio, kao što ste vi, da po vama postoje pogodne i psovke i uvrede i rijaliti, a samo ako su, kako vi smatrate, na vašoj strani. Niko to nije ovako jednostavno objasnio kao vi. Jako je dobro što smo to čuli. Da sve to može ako vi smatrate da je na vašoj strani. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Imali ste, poštovani građani, prilike da čujete sada kako ljudi koji dele ovu zemlju nastupaju i oni će nastaviti u tom pravcu. Postoji nešto što je njihovo, što je lepo, urbano i fino i postoji nešto što je naše, kako oni gledaju, što je odvratno, prljavo, smrdljivo, krezubo i sve ostalo. Oni će tim fašizmom nastaviti dalje,
I nastavit će dalje sa tim da njuše da li smrdimo ili ne, da namere lobanje da li su ovakve ili onakve, jer oni kažu da su i naše lobanje i naša fizionomija različite od njihove, jer su oni drugačiji tip ljudi od nas. Međutim, ono što je važno za građane, i to želim da kažem, dakle, za razliku od njih koji samo seju mržnju i sipaju mržnju u etar i javni prostor, danas je, dakle, norveški tim i danas i sutra će biti u Ribnikaru i Mladenovcu, dakle, stručnjaci koji se bavili Breivikom i masakrom primenjuju model, dakle, koji je primenjen u Norveškoj posle tog masakra i sastaće se tamo sa ljudima koji su bitni za sprovođenje ovih aktivnosti. Dakle, ovako radi ozbiljna vlast, ovako radi neko ko ide u pravcu rešavanja problema, a ovo rade ljudi koji žele da dalje seju razdor u našem društvu, da dalje na razdoru grade neku politiku i koji žele zajedno sa svojim medijima, zajedno sa javnim ličnostima, zajedno sa svima onima koje puštaju ovih dana u etar, da izazovu takvo stanje u društvu da normalna posledica i logična posledica bude građanski rat. To je ono što rade svakoga dana, to je ono što rade u ovoj sali, to je ono što rade u svojim medijima, to je ono što rade u svim glasilima koje imaju. Dakle, spremanje, dehumanizacija ljudi da bi bilo potpuno normalno da to što oni dehumanizuju neko na ulici odstreli. To je ono što rade i u tom kontekstu je i ovaj govor bio. Oni neka rade svoj posao, država je ozbiljna i sa tim će moći da se suoči, a da koliko smo ozbiljni u rešavanju problema koji su nastali posle ovih tragedije pokazuje činjenica i prisustvo ovog norveškog tima. Hvala. Izvolite. Povreda poslovnika, član 27. Treba da se starate o povredi o ovom poslovniku i da ne pravite povrede. Nemate pravo da komentarišete kada govornici govore, osim kada mi ukazujemo na povredu poslovnika. Očekujem da sad odgovorite zašto ste komentarisali vrlo često, evo sad gospodinu Vladimiru Obradoviću, njegovo izlaganje. Na to apsolutno nemate pravo, osim ako ne sednete... Pa rekao sam zašto, ali da niste slušali. Zato što je bilo veoma važno da čujemo taj govor. Jer niko nije, i to sam rekao, ali vi to niste čuli, niko nije na tako jednostavan način i tako jasan način, kao vaš poslanik Obradović malo pre objasnio, da po vama postoje dobre uvrede, psovke, reality i sve ostalo. A su svi oni dobri ako smatrate da vama rade u koristi da su na vašoj strani. Zato sam rekao da je to bilo veoma važno da čujemo. Da treba da glasamo za 27. Ne mislite? Dobro. Ima li još povreda poslovnika ili da damo dalje? Izvolite. Član 106, 107, 108. Gospodine Orliću, predsedniče Skupštine, apsolutno ste izvrgnuli ruglu svoju funkciju. Nije vaše da budete komentator. Ako želite da budete komentator na nekoj od televizija, prvo morate, to je najviši stupanj novinarskog izražavanja. Morate prvo da krenete... Ne, ja ne želim da budem novinar. Ako me bude zanimalo išta slično, a da se tiče RTS-a, vama ću da se javim, obećavam. Vi ste tamo urednik i novinar, je li tako? Ali idete da protestujete tamo. Pa onda sami sebe pustite u program. Kako ste to dobro smislili, svaka čast. Da glasamo mi za 106, 107 i 108. Ništa, mi ćemo da glasamo, a vi samo nastavite sami sebe da puštate u drugi dnevnik. Pravo na repliku. Poštovani predsjedniče Narodne skupštine, jedan od prethodnih govornika, poslanik tajkuna sa 619 miliona je primjer laži, bede i ljudske bezmorala. Kad to kažem, radi se o osobi koja je lagala, vi ste svedoci, gospodo narodni poslanici, da ću ja na tajkunskoj šefa svog televiziji otputovati u Beč
a da neću voditi računa o deci iz vrtića. Istina je, članovi odbora su svedoci, da ja nisam išao u Beč, da je išao jedan poslanik i opozicije, a drugi iz pozicije. I mislite da se izvinio? Ne pada mu na pamet. Svjedoci su članovi odbora, građani Republike Srbije na tajkunskoj televiziji. Lagao je, svjedoci su članovi odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, da mu nisam dao da uvrsti u dnevni red. Znate, poštovani građani, članovi odbora, šta je istina? Ne poznaje poslovnik. Dakle, po poslovniku nije predložio dnevni red, svjedoci su članovi odbora iz pozicije i opozicije koji ovde sedi. Neverovatno je da je na svoju televiziju tajkunsku išao i lagao dva dana pre sjednice odbora, prve i druge. Znate šta je još na sjednici odbora izjavio? Smeje se, gledajte. To je profesor univerziteta. Pogledajte me u oči ako smete sad. To sam im na odboru rekao. Vidite, gledate mi u oči i lažete. Evo vam kolega vaš. Hvala vam, to je bilo dva minuta. Nisam ga spominjao. Vi imate pravo kao ovlašćeni predstavnik, poslovnik. Izvinite, posle poslovnika vi. Reklamiram povredu poslovnika član 107, koja glasi da je govornik na sednici Skupštine dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Molim da se upozore narodni poslanici da ne lažu u direktnom TV programu. Ovo gledaju mala deca. Znači, zabranjeno je laganje. To je sada to, nepoštovanje. E sad, da ima još ikakvog vremena vaša poslanička grupa, nešto bi vas to koštalo. U ovom slučaju može da vas košta samo toga što ste ispali neobično pametni u direktnom prenosu. Čestitam na tome. Mislim da ste zaslužili da vas gospođa Manojlović uključi još nekoliko puta u drugi dnevnik. Hoćemo da glasamo za 107? Nema potrebe da glasamo. Samo da se uključujete. Uključite ga, gospođo Manojlović. Izvolite, gospodine Režina. Poštovani predsedniče, kolege, narodni poslanici i poslanice, uvaženi građani Republike Srbije, čuli smo da ovde pominjanje SPS-a u domenu prosvete i školstva, pa smo čuli čak i o plenu, da su ministarstva plenu. Znači, svaka demokratska vlada, kako zovemo u višestranačju, koja se formira i podeli između stranaka, mi ćemo nazvati to plenom. Mislim da to je iluzorno. Mi znamo kako se plenom delilo u vreme vlade DOS-a, kada su svi lideri DOS-a morali da budu ministri i morali da budu potpredsednici vlade. To je jedna stvar. I ne bi zalazio u to, ali što se tiče jedne manipulacije koja se odvija ovih dva dana od kada se čulo da Đorđe Milićević, ministar bez portfelja, će u tehničkom delu od uslovno dve nedelje, tri dok ne dođe ovde u Skupštinu, predlog novog ministra da obavlja tehnički ono što treba na čelu ministarstva prosvete. Znači, on nije kandidat za ministra prosvete. Jasno je predsednik Socijalističke partije, ministar inostranih poslova, prvi potpredsednik vlade Republike Srbije, Ivica Dačić, danas saopštio da se Socijalistička partija, kao što je imala, ima i imaće kadrove što se tiče prosvete, i naveo je četiri kandidata ili kandidatkinje. Jedan od njih je profesor Slavica Đukić-Dejanović, uvaženi profesor Ivica Radović, uvaženi profesor Radivoje Mitrović i uvaženi profesor Predrag Marković. Znači, četiri kandidata, to će se raspraviti, razgovarati i mi ćemo izaći sa predlogom za ministra. To je danas rekao. Prema tome, molim vas da ne licitiramo i da ne spočitavamo Đorđu Milićeviću koji za ovo, i da se provlači čovjek i kroz štampu i kroz portale i kroz ne znam šta sve, kao da je već ministar, a on samo jednostavno ime vlade tih 10-15 dana dok ne dođe u Skupštinu predlog za ministra, bit će kao prvi u ministarstvu prosvete. Zahvaljujem. Hvala, Nebojša Bakarec.
Poštovani predsedavajući, na zadovoljstvo svekolike opozicije, ja ću biti ekstremno kratak jer nema potrebe. Dakle, egzaktni podaci iz REM-a, a i ja pratim to, ima tamo stoji u nadležnim organima koliko. Znate li koliko naučnog programa u procentu imaju televizije N1 i Nova S? Manje od 1%. Samo da vam kažem, znate šta televizije TV N1 i Nova S knjiže kao naučno-obrazovni program? Propagandne filmove, Vladalac, oprostite mi moju prošlost, Fikus, to je za njih naučno-obrazovni program. Znači, jasno, Dragan Šolak je dužan 7 milijardi evra. On taj novac neće da nadoknadi tako što će da emituje naučno-obrazovni program na svojim televizijama, nego emitovanjem Survivora. A da li znate koliki prihod televiziji Nova S donosi emitovanje sramnog realitija Survivor u procentu? 80%. I onda je normalno da oni neće da ukinu svoj realiti. Danas sam čuo jednu, upravo od uvaženog profesora, jednu od najbesmislenijih optužbi za svih ovih 10 dana, da članovima REM-a, Saveta REM, treba suditi za veleizdaju. Dakle, on ih više ne optužuje za nasilje, nego za veleizdaju. Pa pitam samo, nije li veleizdaja to, uvaženi profesore, kada vaš režim i vašeg tajkuna pusti 1800 terorista i Kurtija, koji su svi bili krivi, na slobodu? Nije li veleizdaja kada vaša žuta vlada od 2000. do 2012. prvo stvori nezavisnu državu Kosovo, pomogne njeno stvaranje i onda je ojača do 2012. svim potezima vaše vlade? Nije li to veleizdaja možda? Samo da podsjetim da je ovog uvaženog profesora vlada svojevremeno, mislim 2021. ocenila nedostojnim da bude član Saveta za borbu protiv korupcije, to su jasno rekli u saopštenju. I sad uvaženi profesor kaže, jedete nam vreme patosom, jeli sa patosom, kaže, jedete nam vreme, jedete nam živote. Znate šta, uvaženi profesore? Pekić je imao jednu divnu knjigu, Godine koje su pojeli skakavci. A period od 2000. do 2012. znate, to su godine koje su pojeli žuti skakavci ovom narodu. Hvala vam. Dva minuta, izvolite. Hvala. Najpre, da se složim sa profesorom Atlagićem koji me ovde prozivao, nismo mi profesori u istom rangu, slažem se. Ali i vama, predsedniče, pošto ste komentarisali moje izlaganje, dakle, i zbog takvih stvari i vaših komentara mi dolazimo do toga da nas tabloidi i bliski vama nazivaju lešinarima. Dakle, evo, konkretno za mene piše da sam ja lešinar koji želi da demonstrira svoje nasilje deci, te da sam nasrnuo na Vučića. Dakle, to je zbog toga što sam bio pozvao na ovu galeriju ljude da prate ovo zasedanje i da mogu da vide ko šta govori. Ja se konkretno od vas, predsedniče Skupštine, nadam da ćete se od ovoga ograditi. Što se tiče ovog izlaganja Kurtija i tako dalje, mislim da je došlo do zamene teza. Svi znamo ili treba da znamo ko je tad bio u vlasti, ko je bio portparol, ko je to branio, ako nije, tako da ne bih dalje oko toga polemisao. I zamolio bih profesora Atlagića da kaže da li je odbio da zakaže sednicu na temu Ribnikar, koje je potpisalo 6 narodnih poslanika u skladu sa poslovnikom ove Narodne skupštine, a on je odbio i neće o tome da diskutuje. Dakle, evo, neka odgovori sa da ili ne. Hvala. Da ne bude da ste za nešto ostali uskraćeni, dakle, sami ste seli, nije prošlo 2 minuta vremena. Dobro. Inače, na tu temu ste se obratili meni pre neki dan, pa da vas obavestim. Predsednik odbora za obrazovanje vas je u potpunosti u skladu sa odredbama poslovnika obavestio da vaš navodni zahtev za održavanje sednice odbora nije u skladu sa poslovnikom. Dakle, to treba da znate. Pošto ste me to pitali pre neki dan, pa sad ponovo potežete isto pitanje, evo da vam odgovorim. Tako da taj vaš zahtev nije bio validan. A što se tiče ovog ostalog, nisam baš do kraja razumeo.
šta ja imam sa tim što ste vi pozivali nekoga da dolazi na balkon ili da ne dolazi na balkon? Osim što, naravno, niste u prilici da pozivate bilo koga. Šta ste vi ovde, generalni sekretar Skupštine? Molim. Šta, hoćete da budete generalni sekretar Narodne Skupštine? Dobro, to je zanimljiva ambicija, ali za budućnost. U ovom trenutku to mesto je, kao što ste obavešteni, zauzeto. Reč ima Marko Atlagić, pravo na repliku. U pravu ste, predsedniče Narodne Skupštine, doktore Orliću, što ste odgovorili sada, a istina je zaista takva. On je prethodni govornik, je dobio i pismeni odgovor, šta nije u skladu sa Poslovnikom, njemu ne pada na pamet da ga ikad primeni. Znate, a svedoci su članovi odbora, šta je odgovorio za Poslovnik, to je formalnost. Pitam ga, kako tumači to studentima na fakultetu na kojem jeste? Dalje, nismo u istom rangu, ja nikad to nisam govorio o rangu. Za mene su studenti i đaci svetinja, za mene ovaj dom svetinja, za mene je država Srbija svetinja, a za mene nije svetinja onaj koji je vaš predsednik, koji je rekao, citiram, u američkoj ambasadi, mene, ja ću uhapsiti Ratka Mladića i zalažem se za nezavisno Kosovo, završen citat. Nikada mi takav predsednik stranke neće biti, niti je bio. Profesor, pored struke i nauke, mora imati moral i patriotizam, da ga čini profesorom i velikim profesorom. Ja sebe ne smatram velikim profesorom, vi delite to. Dakle, svedoci su ovo o čemu kažem članovi odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj. Znate šta kaže? Šta će meni pedagogija, vi meni neku pedagogiju? Pitam prethodnog govornika, da li ikad u životu polagao pedagogiju, jedan predmet? Pitam ga. Sve što zna, zna blatiti, lagati i neistine govoriti. To mu je sve što zna. I ja ga još jednom, kao stariji profesor i narodni poslanik, poziva da nauči jednom Poslovnik o radu Narodne skupštine. Zaista, kolega, naučite to jednom i dođite na odbor za obrazovanje i ovaj visoki dom. Svjedoci su i vaši narodni poslanici, članovi odbora, da vi to ne poznajete. Vi kažete, to je formalizam. Jer tako studente učite. Hvala vam. Je to demokratija? Ja mislim da nije. Hvala. Hvala vam, gospodine Atlagiću, znate i vi, ništa od toga njih ne zanima. Da ih išta zanima, ne bi bili gde jesu. Reč ima Nikola Radosavljević. Zahvaljujem, gospodine predsedniče, poštovani građani Srbije, poštovani narodni poslanici. Pa na samom početku, jednostavno, nakon svih ovih izlaganja i nakon izlaganja moje koleginice Sanje Lakić, kada je pričala o Srpskoj pravoslavnoj crkvi i onome šta se dešava, ja sam u šoku jednostavno kako je to reakcija sa suprotne strane, od strane opozicije, kako oni reaguju na to, kako se smeju, podsmevaju svemu tome. Jednostavno se pitam, da li ste vi, gospodo iz opozicije, vernici, da li verujete u Boga, da li verujete u crkvu? Jednostavno, ne znam šta da kažem na sve to. Kada je gospodin Jovanov govorio o tome da u školi gde se desila tragedija dolaze stručnjaci, i tu ste se smejali. Šta je vama smešno u svemu tome? Hajde, objasnite mi šta je vama smešno. Objasnite građanima Srbije šta je vama smešno u tome. Ali, gospodine predsjedniče, predsedavajuća, izvinite, nisam vidio da je gospodin predsednik izašao. Ja bih se vratio na temu koja je danas i ovih dana na dnevnom redu, a to je regulatorno telo za elektronske medije, skraćeno REM. Upravo raspravu o izveštaju REM-a tražila je opozicija, koja ovih dana je govorila o svemu, a po najmanje o temi i izveštaju ovog regulatornog tela. Najmanje o tome.
i izveštaj o REM-u je upravo zatražen od strane opozicije. Izveštaj REM-a sastavljan je za period od oktobra 2022. godine do perioda marta meseca 2023. godine. Ja moram zarad javnosti da kažem šta to nije REM i gde REM nije nadležan. Moram da napomenem da REM nije nadležan za internet i društvene mreže, a to je upravo ono mesto gde se najviše promoviše nasilje, i ne samo kod nas, nego u čitavom svetu je to tako. To jeste globalni problem i tu najveću ulogu moramo da podnesemo mi, roditelji. Znači, roditelji moraju da vode računa šta njihova deca rade na društvenim mrežama, koje sadržaje gledaju, kakve objave objavljuju i šta dele. Sa decom mora da se razgovara. I mi moramo decu da vaspitavamo na jedan pravi način. Jer kao što znate, sve polazi od kuće, od vaspitanja iz kuće. Te vrednosti mi moramo da gajimo svi mi ovde podjednako i svi građani Srbije. A ja kao otac troje dece moram da znam sa kim se moje deca druže, gde izlaze, šta rade, koje sadržaje gledaju i koja je njihova sfera interesovanja upravo na društvenim mrežama. Ono što jeste regulatorno telo, to moram da vam pročitam, regulatorno telo za elektronske medije, nezavisno i samostalno telo koje vrši javna ovlašćenja u cilju utvrđenih okvira u pružanju medijskih usluga u Republici Srbiji, unapređenju kvaliteta i raznovrstnosti usluga elektronskih medija, doprinosa očuvanja, zaštiti i razvoju slobode mišljenja i izražavanja u cilju zaštite interesa javnosti u oblasti elektronskih medija i zaštite korisnika usluga elektronskih medija. Mislim da je svima jasno čime se REM bavi i šta je REM. Ali ono što moraju građani Srbije da znaju, a što je veoma važno, a to je da je strogo zakonom zabranjeno da se na članove Saveta REM-a vrši bilo kakav uticaj, a naročito uticaj kada se po konkursnoj dokumentaciji određuje ko će da dobije frekvenciju. E, to je ono što je u stvari i uslov opozicije. I to je suština, poštovani građani Srbije. Zahtev opozicije nije smena REM-a, već pritisak na zaposlene kako bi se oduzela dozvola za rad, odnosno ukinuli i ugasili mediji koji njima ne odgovaraju, kako elektronski, tako i štampani mediji. A to su pre tri dana, upravo na konferenciji za medije u ovoj, u sali, u domu Narodne skupštine, kada su držali konferenciju, i potvrdili. Ono što je još opasnije na toj konferenciji su rekli i direktno su optužili televiziju Pink i Happy da su odgovorni za tragedije koje su zadesile Srbiju. Gospodo, da li vi znate šta to znači kada nekog direktno optužite za ovako nešto što se dogodilo? Pa vi njima upravo crtate mete, njima, svima zaposlenima i na Pinku i na Happy-u i njihovim porodicima crtate mete na čelo.
Da li ste svesni kada isto to kažete za REM, vi isto tako članovima saveta REM-a, njihovim porodicima crtate metu? Taj progon REM-a nije od juče, već godinama unazad. I to sve u cilju pritisaka Šolakovih medija, United, kompanije United medije i satanizacije upravo prvog čoveka REM-a, naročito, odnosno, Olivere Zekić. A kad i šta ste vi to sve radili, evo, podsjetit ću vas. Dana 5.3.2018. godine predsjednik NUNS-a je u listu Danas napisao, citiram, šta je zajedničko kod Čičoline, čuvene porno dive i Olivere Zekić, još čuvenije članice Saveta REM-a. Isto taj gospodin, ako mogu da ga nazovem gospodinom, je 6.3.2018. godine takođe u listu Danas napisao, citiram, Zekićeva fatalna savjetnica svekolikog političkog šljama u zemlji. Zadržat ću se stoga na konstataciji da posao koji obavljaju kurve smatram daleko časniji i čistijim od radnji koje obavljaju ona i njeni partneri. Gospodo, da li vi možete na ovo da ostanete nemi i da niko od vas ne uputi kritiku na sve ovo? A Sergej Trifunović je 2019. godine uputio takođe ženomrzačku poruku Oliveri Zekić da je za nju dobra samo porno karijera. Mnogo toga ima i mnogo toga lošeg je sa vaše strane izjavljeno i uvredljivo i napisano upravo za članove Saveta REM-a. Ali ono što je možda danas kruna onog bezobrazluka ili nevaspitanja ili ja ne znam ni ja kako to da nazovem, a to je nakon ove tragedije isti taj Sergej Trifunović je Oliveru Zekić optužio da na duši nosi bar 3 ubijena deteta. To je skandalozno, ja jednostavno ne mogu da verujem da tako neko može nešto da izjavi. Naravno, protiv njega je Zekićka uputila i krivičnu prijavu, podnela krivičnu prijavu, ali jednostavno takvi neki vaši principi i ono što vi radite, to je van svake pameti i van svakog dostojanstva. I ovo je samo jedan deo pritisaka, spomenut ću i to da je isto pritisak bio i na zamenika predsednika gospodina Milorada Vukašinovića, gde su na njegovoj zgradi ulazu ispisivani preteći grafiti. I to od strane vašeg opozicionara, koga je policija naravno pronašla, koji je priznao sve ono što je uradio, ali znate šta je još priznao? Da je on bio inspirisan objavama u medijima poput N1, Nova S, Direktno, Danas i sličnih novina i medija, upravo onih koji propagiraju ovo što vi radite. Ono što danas možemo da vidimo, a to je da, što ja opet ne mogu da verujem, da tragediju koristite kako bi ostvarili svoje ciljeve. To je poglavlje
koje niko normalan nikada ne bi otvorio. I zato želim građanima Srbije da kažem, ne kao političar, nego kao građanin Srbije, kao čovek, kao otac, troje dece, kada se desila tragedija u Srbiji koja nas je sve pogodila, bio sam sa jednim prijateljem koji uopšte nije neko ko se bavi politikom i on je sam rekao da ako neko pokuša na bilo koji način da zloupotrebi ovakvu tragediju, da će njemu da se vrati mnogostruko gore. I na samom kraju, znam da, izvinjavam se za vreme, bit ću kratak, na samom kraju želim nešto još samo da dodam, a to je da shvatam da se opozicija udružuje. To mi je jasno, nikakav problem nije. Da se udružuju oni što gledaju na zapad i oni što gledaju na istok. Znate vi vrlo dobro koji su ti. Evo, možete da vidite koji su ti ljudi, ali znate šta meni nije jasno? Kada oni koji se prikazuju kao patriote zajedno sa Kamberijem stavljaju svoj potpis, a ovi drugi se grle sa istim. Zahvaljujem. Evo, gospodo, pogledajte. Zahvaljujem. Po redosledu prijavljenih za reč, Borko Puškić. Aleksandar Marković. Ko možete da se prijavite? Hvala. Zahvaljujem, gospođo Božić. Danas privodimo kraju raspravu o izveštaju o nadzoru programa komercijalnih pružalaca medijskih usluga, a koji nam je dostavilo regulatorno telo za elektronske medije, takozvani REM, o kome govorimo evo nekoliko dana, a sa posebnim osvrtom na izveštavanje o slučajima nasilja u televizijskim programima. I ova tačka dnevnog reda direktna je posledica želje da se izađe u susret svim zahtevima, da se raspravlja o svim važnim pitanjima u društvu. I mi smo, gospođo predsedavajuća, kao vladajuća većina, pokazali dodatnu odgovornost, jasno poručujući da smo spremni za razgovore, da želimo da razgovaramo o svemu, da želimo da vodimo dijalog sa svim relevantnim faktorima, ma šta mislili o njima, ali da želimo da razgovaramo o svemu, između ostalog i o REM-u. I to je ono što je dobro. Ono što nije dobro, to je što su neki poslanici opozicije ovu sednicu doživjeli kao priliku da se svim snagama obruše na Aleksandra Vučića, na vladu Srbije, na Srpsku naprednu stranku, stvarajući time atmosferu produbljivanja, da kažem, podela, generišući dalju mržnju u društvu. I ja ću vas podsjetiti, draga gospođo koja me dobacujete, podsjetiti zbog čega smo, odnosno kako i zašto je došlo do ove sednice Narodne skupštine. Do ove sednice je došlo nakon dve ogromne tragedije koje su nas zadesile, koje su zadesile našu zemlju, i iz želje da kao Narodna skupština dođemo do odgovora na brojna pitanja koja, ubeđen sam u to, muče svakog čoveka u Srbiji. A to su: šta se to tačno dogodilo pre nešto manje od mesec dana, kako nam se ovo dogodilo i, još važnije, kako da prevaziđemo sve ovo, kako da se izborimo sa tim i, ono što je najvažnije, kako da nam se više nikada ovo ne ponovi. Međutim, ono što je tužno i prosto poražavajuće je činjenica da se ogroman broj narodnih poslanika, ne svi, i zaista moram da kažem ne svi, ali ogroman broj narodnih poslanika, uglavnom ovih koji sede preko puta mene, ponaša kao da nije ni pročitao ovaj izveštaj, ili još gore, kao da ih apsolutno ne zanima sadržaj ovog izveštaja. Sve vreme, jedino samo i isključivo što rade, to je pokušaj da se ove tragedije iskoriste u političke svrhe, ili bolje rečeno, u dnevno političke
svrhe. Zloupotrebljavajući sve ono što se desilo, zloupotrebljavajući pogibiju velikog broja dece, zloupotrebljavajući emocije ljudi koji su sasvim prirodno potrešeni onim što se desilo. I to rade sve vreme. I to rade od prvog dana. Bukvalno od prvog dana. Dakle, bukvalno nekoliko sati nakon što se desio prvi masakr, oni su otpočeli kampanju koju danas vode. I ja ću vam to pokazati, gospodine predsjedniče. Jedan narodni poslanik, neću da mu kažem ime, mada nije u sali, ne bi imao pravo na repliku, ali neću da mu kažem ime, poznat je po tome što je to najlepši, najpametniji, najelokventniji poslanik koji sedi preko puta mene, a nosi non stop one žute košulje, znate na koga mislim. E pa taj narodni poslanik je 3. maja u 9:53 prepodne. Podsjetit ću vas, masakr je otpočeo od 8 ujutru. Prve vesti o tome su počele oko 8:30, 9:15. Niko još nije znao o čemu se radi. Stigla je samo vest da se desila pucnjava ispred jedne osnovne škole. On je već u 9:53, dakle sat i po vremena po otpočinjanju masakra, tvitovao. A znate li šta je tvitovao? Mir, stabilnost, Vučić. Napredni radikali su stvorili Srbiju po svojoj meri u kojoj caruju mržnja i nasilje. Sada ta politika uzima svoj krvavi danak i nažalost i među našom decom. Vučić je vjesnik mržnje i nasilja iz politike se prelio u sve sfere našeg društva. Sat i po nakon što se tragedija desila, on tvituje čistu politiku. Čisto politički motivisan tvit piše. A da dokažem, odnosno da poentiram na ome, pročitaću sledeći njegov tvit koji se desio sat i po nakon ovog prvog tvita. Dakle, nakon sat i po vremena, on tvituje: izražavam najdublje saučešće porodicama svih stradalih u ovoj ogromnoj tragediji. Dakle, shvatio je koliko je pogrešio, a onda je tek nakon sat i po vremena smogao snage i hrabrosti da izrazi saučešće. Pogledajte koliko je to bedno. Sat i po vremena, cijela nacija je zanemela. Niko nije mogao da izusti ništa, a on je već posle sat i po vremena tvitovao politički tvit, da bi sat i po vremena nakon toga izrazio saučešće. O kakvoj vrsti licemerstva se ovde radi? Dakle, šef njegove stranke, profesor Atlagić, ima dobar nadimak za njega, ni njemu neću da spomenem ime, tvituje isto 3. maja, prvog dana tragedije, tvituje u 4:30 popodne: verbalno nasilje i netrpeljivost koje generiše Vučić sa saradnicima prenosi se na skupštinu, medije, vladu i celo društvo. 3. maja u 4:30 popodne. Dakle, bavi se politikom umesto da izlazi sa učešćem. U 11:57 popodne kaže: posle večerašnjeg obraćanja jasno je da Aleksandar Vučić ne bi smeo više da obavlja bilo koju javnu funkciju. Dakle, ni ovde nema saučešća, nego čiste politike. Prvog dana žalosti, 5. maja, dakle, prvog dana žalosti proglašene, on tvituje: samo jedna mera ima smisla, demontaža Vučićeve autokratije. Ni tada ne izražava saučešće. E, toliko o saosećanju, toliko o empatiji, toliko o solidarnosti i toliko o svemu tome. Dakle, njegova koleginica koja sedi pored njega u skupštini retvituje njegov tvit, kaže: samo jedan zahtev, ostavka Aleksandra Vučića, i to 8. maja 2023. godine. I tako dalje, i tako dalje. Zašto vam sve ovo čitam? Po ovome se vidi da ovde nema ni trunke empatije, ni trunke saosećanja, ni trunke solidarnosti, već je u pitanju čista zloupotreba onoga što se desilo u dnevno-političke svrhe. Tek što su prošli dani žalosti, organizovali su proteste koji su se, da kažem, vrlo brzo pokazali kao čisto politički protesti sa čisto političkim zahtevima. I onda dolazimo, predsjedniče, do ove sednice Narodne skupštine, a koja je zakazana na njihovu inicijativu, na način na koji su oni želeli, sa dnevnim redom koji su oni želeli, u vreme koje su oni izabrali. A šta su oni uradili? Nisu se udostojili ni da glasaju za predloženi dnevni red. Da ne pričamo o tome da su pojedine poslaničke grupe napuštale sednicu, da ne pričamo o tome da su i jutros i juče na početku sednice, da ih je bilo prisutno tek možda oko 20 njih. Prema tome, i da skratim zbog ostalih
govornika iz moje poslaničke grupe koji žele da govore, jasno se vidi da njih ne interesuje ni REM, ni dijalog, ni stanje u društvu, ni bezbednost, niti bilo šta od suštinskog značaja za državu i građane. Jedino što njih zanima to je da pošto poto, po svaku cenu dođu na vlast i to ako je moguće bez izbora. Jer dobro znaju da na izborima to ne mogu da ostvare, ali moraju da znaju da se ulicom i sličnim scenarijom tako nešto neće desiti. Dakle, nikakvi scenariji, nikakve obojene revolucije, nikakvi 5. oktobri se više u Srbiji neće ponoviti. Zahvaljujem. Reč ima Dragan Nikolić. Gospodine predsedniče Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, najpre bih hteo da ispred Srpske stranke Zavetnici izrazim najdublje saučešće članovima porodica i prijateljima tragično izginulih dečaka i devojčica 3. i 4. maja 2023. godine i da im poželim da im Bog da rajska naselja, da ti anđeli budu tamo gde zaslužuju, Bog dušu neka im prosti. Gospodine predsedniče, molio bih vas da mi vratite, odnosno moje poslaničkoj grupi, 2 minuta i 17 sekundi, jer sam juče reklamirao povredu poslovnika koju ste vi načinili. Nijednom rečju nisam replicirao ni jednom poslaniku, osim što sam se obratio vama kao predsedniku, i mislim da ste zloupotrebili i iskoristili da oduzmete vreme moje poslaničkoj grupi na taj način, onemogućavajući nas da se građanima Srbije i vama poštovanim kolegama obratimo vezano za tačku dnevnog reda o kojoj je malo ko danas pričao. Uglavnom smo imali razne druge teme, uglavnom smo imali borbu između vlasti oličene u SNS-u i opozicije. I žao mi je što su se poslanici vladajuće stranke obraćali opoziciji u paketu, što bi rekli džumle, sa željom da sve nas stave u isti koš. Pa ističem da mi ne učestvujemo na mitinzima, gospodine predsedniče, poštovani građani Srbije. Nismo učestvovali ni na kontra mitinzima. Još nije prošlo 40 dana od strašne tragedije koja nikada nije zadesila Srbiju posle rata do danas, a molimo Boga da se to više nikada ne ponovi. Ne možemo da šetamo, ne možemo da govorimo, ne možemo da šaljemo političke poruke u ovih 40 dana. Tihujemo, tugujemo, svi smo i roditelji, nečija deca, i znamo šta znači kad izgubite nekog člana porodice, a pogotovo kada se radi o dečacima, devojčicama od 12, 13 godina. I umesto da sa pijetetom se obraćamo svim građanima, da se međusobno uvažavamo i shvatimo da smo svi u jednoj ogromnoj nesreći, mi smo uneli ostrašćenost, možda u prva dva dana je bilo nekog poštovanja i pijeteta, a nakon toga je krenula artiljerija. Došli smo do toga da je na dnevnom redu REM, odnosno izveštaj REM-a, i umesto da ovde budu predstavnici tog regulatornog tela koji su sačinili ovaj izveštaj, umesto da bude predsednica toga tela, umesto da bude, ako ona ne može, njen potpredsednik ili bilo koji član od saveta, iz tog saveta, nema ni jednog od njih. Za mene kao narodnog poslanika, a ja mislim i za sve građane Srbije, to je uvreda. To je poniženje ovog visokog doma, a još veće poniženje je to što umesto Olivere Zekić smo dobili narodnog poslanika koji je izvestilac, koji je ovlašćen da predstavlja ovaj izveštaj,
da ga brani. I najmanje što je radio, to je da je branio ovaj izveštaj, nego je čitao razna saopštenja, pominjao maloletnu decu, pominjao raznorazne, rekao bih, i gadosti i nedostojnosti ovoga parlamenta, prozivao kompletnu opoziciju i opet i on pokušavao da sve nas smesti u isti koš. Žao mi je, što bi neki rekli, neće da može, Srpsku stranku zavetnici nećete moći da stavljate u isti koš, jer smo mi jedina stranka koja je imala hrabrosti da izađe samostalno na izbore i da samostalno uđe u ovaj parlament. Zahvalni smo na tome građanima Srbije i zbog toga smo uvek sa njima, uz njih, slušamo ono što nam oni kažu, ono što oni osjećaju i ponašamo se prema njima na najdostojanstveniji mogući način. Zato smo, i tu sam da vas podsjetim, razgovarali smo o tome da, insistirali na tome, da zakažete vanrednu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije, gde biste pozvali, pošto pre toga usaglasite termine sa predsednikom Republike, da i on bude prisutan u ovoj sali. A ne da pričamo o finansijskom izveštaju, ko je koliko para potrošio i dao za Kosovo, nego da pričamo o ovoj dramatičnoj situaciji koja se ne iz dana u dan, nego se iz sata u sat menja. Mi bi tada predložili da se donese rezolucija kojom bi teritorija Kosova i Metohije bila proglašena okupacijom. I ne bismo mi bili prvi koji su to uradili. 2005. godine u novembru mesecu, počivši patrijar Pavle je to predložio u slučaju da se nešto drastično desi, u slučaju da neko predvidi ili proglasi nezavisnost Kosova i ponese se suprotno rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da podsjetim, to isto 2006. godine ovde u parlamentu su predložili poslanici Srpske radikalne stranke i Demokratske stranke Srbije. Oni su tada rekli, ukoliko Kosovo predloži ili usvoji da je nezavisno, proglasi svoju nezavisnost, bude doneta rezolucija kojom će biti proglašena okupacija tog dela naše teritorije. To je bilo kompletno preostalo vreme poslaničke grupe. Niste mi vratili dva minuta koja sam vam tražio. U redu, završavam. Žao mi je što niste zakazali ovu sednicu. Ja očekujem od vas, znajući da ispunjavate zadatu reč, da ste čovek od reči i da ćete u junu mesecu zakazati sednicu, da mi ovde vidimo predsednika Republike, da se suočimo, da čujemo koji su njegovi argumenti, koji su naši argumenti, da kažemo šta mi mislimo, da odvojimo žito od kukolja, želimo da vidimo predsednika Republike ovde, gospodine predsedniče Skupštine. Hvala. I što se tiče ovih stvari koje ste pitali direktno mene, odnosno uputili ih meni, tri ili četiri koliko ih je bilo ukupno. Prvo što se vremena tiče, dakle, ako zaista želite da što više vremena posvetite tački dnevnog reda, nemojte vi da ga trošite na druge teme, to ste uradili juče i prekjuče, koristili ga za to da se obračunavate sa drugim narodnim poslanicima. Pogledajte sad i ovih, ne sedam, nego skoro osam minuta, koliko ste govorili o dnevnom redu. Pa će vam biti sve jasno. Nije vam to vreme nedostajalo, naprotiv. Što se tiče ovlašćenih predstavnika predlagača, mi, ako ne znate, se izjašnjavamo na kraju rasprave o predlogu zaključka koji je definisao Odbor za kulturu i informisanje. Taj odbor odlučuje ko će biti predstavnik tog odbora na ovoj sednici. Nikakav REM. Nisam pozvao na ovu sednicu. Tu je predstavnik predlagača. To je, da ponovim još jednom, odbor, skupštinski odbor. I sami članovi odbora su glasali ko će da ih predstavlja na ovoj sednici. I čuli ste to u ostalom na predlog predsednika odbora, Siniša Kovačević. Ne znam, više nije predsednik odbora, kaže, pokajao se. U svakom slučaju, dakle,
ovi vaši predlagali, glasali i vi sad niste zadovoljni onim što čujete. Ali da budete i vi informisani i da budemo do kraja fair. To tako funkcioniše. I što se tiče dnevnog reda, a inače zamerili ste što je predstavnik predlagača upravo Nebojša Bakarec i pozvali se na pitanje vulgarnosti. Pogledajte svog poslanika Zečevića za početak, pre nego što vulgarnosti bilo kojoj i bilo čijoj, kažete bilo šta dalje. Samo na to da vam skrenem pažnju. Ali što se tiče dnevnog reda, kompletan ovaj dnevni red i sve što mi imamo na ovoj sednici, nedeljama već, je nešto što ste vi ljudi tražili. Čitava vaša poslanička grupa svojim potpisima zajedno sa Demokratskom strankom, grupom Marinike Tepić, Zelenima jednim, drugim, trećim. Dakle, vi ste tražili ovu sednicu baš na ovaj način. Sa ovim dnevnim redom, sa ovim rasporedom tačaka. I sad ako ste se predomislili, to je nešto što ćete morati među sobom da raspravite. Ali vi ste te stvari zamerili meni. Sad ćemo da damo priliku ovima koje ste pomenuli da odgovore. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Prvo, gospodine Nikoliću, u pravu ste u ovom delu i ja delim vaše mišljenje. I ja sam očekivao da će sednica ići drugačijim tokom posle ovakve jedne tragedije. Ja sam očekivao da će se drugačije razgovarati, ali vi sada kao da niste prisustvovali svemu ovom i kao da niste slušali, ako ne prethodnih par dana, sve šta se dešavalo, a onda bar kolegu Aleksandra Markovića koji je govorio neposredno pre vas, koji vam je pročitao da je poslanik koji nije običan poslanik, koji je lider, boga mi, kompletno opozicije ovde, uključujući i vašu poslaničku grupu, jer on i tu donosi svoje neke predloge, pa šapuće šta da se kaže, aplaudira, vodi navijanje i tako dalje. Dakle, da je sat i po vremena, nakon tragedije, optužio predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku za tragediju koja se desila u školi Ribnik. A šta vi očekujete da mi na to kažemo? Šta vi očekujete da bilo koji čovek kaže na takvu optužbu? S druge strane, tačno je to da mi kažemo da kompletna opozicija. Ali vi sami treba da sebe izdvojite iz tvoje grupe. Nećemo mi da vas izdvojamo. Vi se sami u to kolo hvatate. Ponašanjem ovde u ovoj sali, ne van toga, da vam pokazujemo snimke i slike sedenja u vašim klupama, komunikacije sa poslanicima drugima. Šta očekujete? Izvolite. Ne, nego je problem u tome, možete da kažete, kolega, da li treba da ne razgovaraju međusobno. Nije problem što vi ne razgovarate. Problem je što vi koordinirate. Problem je što kad kaže Srđan Milivojević aplauz, vi aplaudirate. U tome je problem. Problem je u tome. Ali ja ne sumnjam da vi apsolutno razumete spoljnu politiku i to se odlično razumete. Motornom testerom bi vi to sve rešili. Ali u svakom slučaju, dakle, voleo bih da smo iskoristili ovu priliku, da smo ozbiljnije razgovarali i videli ste sami kakve su bile reakcije pojedinih poslanika kada sam čitao da je norveški tim došao ovde da pomogne za prevazilaženje takve situacije koji su radili u Norveškoj posle Breivikovog i tako dalje. Smejali se ljudi. Dakle, o konkretnim merama, i time da završim, dakle, o konkretnim merama nismo pričali ni kad su mere bila tema. A sada priča ko šta hoće. Naše je da odgovaramo, jer nemamo razloga da ćutimo onima koji su ovu zemlju upropastili, koji su upropastili sve čega su se takli, koji su i te medije upropaštavali i uništavali kad su bili na vlasti. I njima da ćutimo. Na optužbe koje generišu da bi izazvali građanski rat. A vi dobro razmislite da li hoćete da budete deo toga ili nećete. Poslovnik. Prvo, poslovnik. Naravno, ja sam se javio odmah nakon vašeg izlaganja, ste povredili član 100 ovog poslovnika, jer ste nakon mog govora, umesto da ustupite mesto nekom od potpredsednika da vodi skupštinu, da sednete ovde u klupe... Obratili ste mi se. Da sednete ovde... Obratili ste mi se. Jesam, ali nisam tražio... I onda sam vam odgovorio na to što ste tražili. Da mi dajete odgovore i vi ste... Hoćete da glasamo za 100 ili nećete? Hoćete. Evo, mi ćemo da glasamo. Nebojša Bakarec. Hvala vam, uvaženi. Smatrao sam da možda ne treba da se javi, međutim, pošto je poslanik koji upravo sad
govorio, izneo niz uvreda na moj račun, a on je bio akter određenog nasilja upravo u ovoj skupštini kome sam ja prisustvovao, pažljivo blizu sedim njih, video sam šta rade. Dakle, da obavestim javnost. Dakle, dana 10.11.2022. u 15.32 časova i 15.33 časova pri glasanju o amandmanima opozicije došlo je do zloupotrebe elektronskog sistema za glasanje tako što je poslanica opoziciona, baš iz te grupe, Sanja Marić, tri puta zloupotrebila karticu upravo ovog kolege, koji je inače advokat. On se odmah javio. Naš šef poslaničkog kluba Jovanov je ukazao na tu zloupotrebu elektronskog sistema. Ovaj poslanik iz opozicije koji je sad govorio se javio, što je vrlo čudno bilo, i priznao je zloupotrebu i rekao je da je upravo on ovlastio poslanicu Sanju Marić da tri puta zloupotrebi njegovu karticu. Dakle, on je time, odmah da vam kažem, priznao, pošto mi imamo sudsku praksu vezano za zloupotrebu kartica. Dakle, sudska praksa to poznaje kao krivično delo zloupotrebe službenog položaja i ovaj gospodin advokat je priznao krivično delo zloupotrebe službenog položaja. Inače, u jednoj drugoj krađi upravo glasova, jedan poslanik žutih tada, koji je učestvovao u krađi glasova upravo na ovaj način, je i osuđen pravosnažno zbog zloupotrebe službenog položaja, te mi imamo taj presedan u sudskoj praksi. Ono što je strašno, i sa tim završavam, je da je ovaj gospodin advokat, i ono što je nemoralno u svemu, on je nagovorio poslanicu da zloupotrebi njegovu karticu. Ja znam da ona možda sasvim sigurno nije to trebala da uradi, međutim, on je vinovnik tog događaja, a kola su se potpuno strašno slomila na toj ženi. Oni su je naterali da podnese ostavku, ona je podnela ostavku, a vinovnik se izvukao i taj čovjek si dalje sedi ovde u skupštini. Pogledajte kako je pocrveneo. Ja se nadam da je on zdrav, želim mu sve najbolje i želim mu sve najbolje u karijeri, samo ga molim da više ne krade u skupštini. Hvala.